kako se provodite na snimanju? Da li je naporno ili uživate? Ipak je naporno, naravno super nam je, malo samo smo u ljurnjevi tu oko nje, ali čačiš. Super, pa tati nama neke inkasorne sam pokazala. Boga mi, ja mislim da je posle ovog maltretiranja od Malena ne poželjeti da bude manekenka u životu. Definitivno će biti po nekim njenim reakcijama kako ona reaguje na kamere, na slikanje. Voli to, ali normalno je bila nervozna, dobro toplo je vruće. I od koliko sam došla, stvarno su sve kamere i sve aparati u preminju. Nije još uvek navikla, ali lako priče. Mi interesuje kako se zadovoljni odanim kombinacijama koje je brat odabrao modni tim na magazinu Story. Jako mi se dopada, vrlo je romantično. Već se dobro zna da ja neću bilo šta da uvučem, ali naravno ja tim u magazinu Story itekako verujem. I mnogo mi se to dopalo. Ovo je baš pravi onaj pogodak. Pun pogodak za ovakvu priliku, za porodičnu, ovakvu ideju, je stvarno vrlo romantično.